Planeta Tatooine u Ratovima zvezda je zapravo Tunis, a mi smo posetili filmski set koji izgleda stvarno kao sa druge planete. Kroz poneku oazu, ali većinom kroz pustinju, stižemo u Mos Espu. Predobro. Magnetici. Čoveče, kako je dobro. Te bre nađu bre ovo. Šta je ovo? Ovo izgleda kao da je ih hteo da umre. Dobrodošli u rodno mesto Darth Vadera, mesto gde tačno vidite koliko je Tunis i kultura Berbera inspirisala George Lucasa za Star Wars, i arhitektura, i odeća, i ovi pustinski predeli. Kaže, najbolji period je da se poseti ovo u oktobru i aprilu, zato što su ovde kao peščane luje inače. Međutim, sad je ono, sunce, decembar je, evo, sve okej. Inače, tamo je granica sa Alžirom, jedno 20 km odavde. Kažu Tunižani i odatle dolaze ovi vetrovi. Ali to je ono kao mržnja između Srba, Hrvata, Tunižana i Alžiraca, šta god, okej. A da uđemo u jednu od kućica. Nema ništa, ali dobro. Kuće su građene od gipsa, peska i drveta, čak i ovaj parni stub je od drveta, iako u filmu izgleda kao da je od metala. Inače, zašto kažem parni stub, u filmu su ti stubovi služili kao isparivači vlage na farmama gde su vadili vodu iz atmosfere, s obzirom na to da je Tatooine planeta sa 2 sunca i sva vodena površina je isparila. I praviš tu senku. Ne da se slikamo, ovaj look mi je lep, ovaj look Skywalker mi je lep. Da ima šta ovde ima. Evo vidite kako kulise izgledaju. Pre nego što se okrenuo mračnoj sili, Darth Vader, odnosno u rodnom listu Anakin Skywalker, živeo je ovde sa majkom, a zatim je pobegao iz ropstva i postao Jedi. Da, može da se iznajmi ovaj jadni kostim Darth Vader. Šta mu je mačo? Ovo je lightsaber. A ne, nije lightsaber, ovo je mač. Toliko si opasan, baš. O, došli smo do kraja sela. Nema više ništa. Samo pustinja. Da li bi ovde mogu da se popnem? A, popeo sam se i ti. Jadne male škorpice. E da, ovo sam se pitao i ranije, kakvi su im ovi lubenčići, ove tikvice. A da, vidiš, Tunis jebi ga, Evropska unija. Na drugom kraju scenografije upoznali smo Ahmeta i jako brzo počeli da pričamo o svetskom prvenstvu. The attack is very best. Yeah. We have good attack, but defense is... defense problem. 3 goals. Switzerland is problem for defense. Yeah. France is very catastrophic. France, 1-0, yeah. Yeah, but France is the second equipe. A onda nas je skroz bunio sa delovima Star Warsa. Moses Spa, name, part. Yeah. I don't know which you part. can make in the internet Moses Spa. Moses Spa, a second part here in Tozer. A i godinama. What year? This is 97. 90? 91? Ja ne znam ko je to deo. Yeah. Ne znam ko je to iz 97. Yeah. 97. Kako pre iz 97. On je nešto poprkao. Ajde da razrešimo misteriju. Na ovoj lokaciji, koja se u filmu zove Mos Espa,
Snimana je prva epizoda, Phantom Menace. Takođe je i u drugoj epizodi Napad klonova, a pomenuta 97. je bila samo godina izgradnje ovih kućica, kako je prva epizoda izašla tek 99. Mos Espa je prikazana i na nekim drugim lokacijama u Tunisu, na primjer u Matmati ili Tatooineu, od koga Lukas i uzima ime za celu planetu Tatooine. I u tim mestima kućice Berbera stvarno izgledaju ovako, nisu kulise kao ovo mesto gde je namenski građeno za snimanje. What's your name? Milan. Milan. Like Milan in Italy. Is your name in Arabic? Yeah. Milan. And you, Marco? Marco. Yeah, Marco is like this. Sigurno ima i vas Marka što gledate. Da ima. Evo, čovjek je ispisao moje ime na arapskom jeziku. Moje lepše, iskreno. Evo te, evo ga Artuditu. Ali zelen. Ok, puno peska. Da se penjem ovde. Da li mogu da prođem kroz ovo? Opa! Mislio sam da samo evoksi mogu da prođu ovde. Šta ti je? Jesi to kahnula? Jako je teško očuvavati ovakve lokalitete, zato što se dine ove peščane pomere 15 metara godišnje zbog peščanih oluja. Ići ćemo valjda i tamo da vidimo te dine jednoj. Ali super su mi ovi snimci kad izlazim. Baš ću da ih silujem. Neka sila bude s tobom. Ovo mesto koje se piše ovako se čita Ongejmel, tako nešto. Ne mogu sad arapski baš. Ali to su bila dva seta. Dakle, ovo je veći set, a manji set se nalazi tamo iza Dina i njega uvek pesak natrpa se preko njega, ne mogu to da očiste, prosto turizam nije toliko razvijen. Mi smo na nekom jugo-zapadu zemlje. 10 dana u Tunisu mi je pokazalo koliko je sever razvijeniji, logično jer je bliži Evropi, a na jugu ljudi žive dosta skromnije, ali je isto tako ovde onaj autentični Tunis. Inače, Ongejmel znači kamilji vrat. To je nazvano po nekoj steni koja je u obliku kamiljeg vrata, ali ja ne vidim tu stenu. Gde je? Steno! Ta stena nije daleko odatle i poznata je i po filmu Engleski pacijent, ali nismo stigli da je vidimo jer smo ostali na peščanim dinama i ne žalimo zbog toga jer smo imali savršen zalazak i ambijent koji ćete videti kasnije. Kvari mi kadar ovaj Artuditu, da. Šta ima ovde iza nešto? Neki štek, možda im je tu WC, a nije. Ne znam, možda kamile ovde čuvaju. Izbegavao sam da snimam kamile mnogo, jer ovi lokalci traže pare i pratite sat vremena, ne bi li se slikao sa kamilom. Pa evo jedne, nisam daleko od toga. Anime s kamile, be. Beše neka životinka povelika u Star Wars. Pošto nas maraju ovi da kupujemo razne đinđuvije i to i ne može da se otkačiš od njih. Kažete li im kasnije, neće se otkačiti od vas uopšte. Ne znaju oni da smo mi tu blizu Pirota, obojica. Da imamo guju u džepče. Guju u džepče. Moram da prestanem da ulazim, jer nema ništa osim ovih konstrukcija. Evo još malo pustinskih ruža. Vidite šta pravi priroda. Pustinska ruža nije samo pesma, to je formacija minerala, soli i peska, vrlo specifična za ovo područje, pa sam dan pred ovaj spakovao nekoliko za Beograd. Trgovci u ovom delu Tunisa imaju te fore da ti poklone neku sitnicu i onda ti kao bude glupo da ne kupiš nešto. Okej. Aha, ovo kaže da je kost od kamile. Ja, 20. 20. Ja. Dobro. Alright, hopefully. Šta je još ovdje? What is that? Camel.
Camel also. Sì. Dakle, zub od kamile ili od kostiju? Je može verovatno od kostiju pravljeno ovo. Ne može ovo zub biti, šta Milan ne pričaš. Dobro, moram da odem odavde zato što... A onda je kupoholičarka u meni ipak ostala još malo. This is nice. Kako je dosadno, znači uvaljujem i ovaj kamen kao besplatno mi daje. A već imam i ne znam šta ću s njim u džepove da stavljam. A evo Marko me zove, zove me i Ahmet isto, zapamtio da se zove Milan. Pravi hleb, ovaj njegov prijatelj, ajde to da vidimo. You can see Milan, the brat. Yes, hello. Ovo je berberski i pustinski način pripreme hleba, bez ikakvih aditiva, kaže, a koristi se i kamilje mleko, stavi se pod vreo pesak i za par minuta je gotovo. Znam i tako pod sad čisto. خبز الملة. خبز الملة. خبز الملة is in Arabic, in Berber language. Malla is named the sand. Malla, sand. خبز is the bread. The bread. Yeah. Okay. Sand. No problem with the sand. Kako se čoveče brzo ispeče. Ovo će biti najoriginalniji hleb koji smo jeli, da? A ja sam jeo tako nešto u Egiptu, ali... This is name pizza Berber. Good in Serbia. Berber pizza. Dobro. Hleb je gotov, samo još da skine pesak i pepeo. Here. For the sand, yeah. Evo ovako čisti od ovog pepela. Yeah. Aj, pizza Berber. Okay. Thank you. Ajde da probamo ovu berbersku picu. Čuhran. Ali iskreno osjećam pesak, brate. Malo se osjeti pesak, ali kao... Zdravo je valjda. Evo, Marko je našao pustinsku lisicu, odnosno to se zove fenek ili papuča. Dobilo je naziv po ovim ušima. Mislim, preslatko je, ovo je pripitomljena. Ovo je beba. Bebica, da. Kako odoleti da ne pomaziš ovako slatko biće, ali da plaćamo za sliku i tako održimo biznis mučenja ove životinje, to nećemo. Pustinske lisice su noćne životinje, često žive u grupama, a ova je sigurno odvojena i od majke i od te grupe, pa imajte to na umu ako posećujete ovo mesto. Kako volim turizam u decembru, u Tunisu kada nema turista. Urekao sam i jako brzo su se stvorili i turisti i glasni lokalci. I još Kamila. Zato je vreme da pobegnemo iza Dina, ali pre toga pauza za... Čaj. Tu. Sad mu je neko doneo ova drva za ogrev. Šta ti je život, a? Pijemo čaj. U decembru. Čaj je odličan. Vidite, ovaj se spušta sa Kamilom. Sporo smo se gegali do vrha Dine, ne zbog loše kondicije, nego zbog dubokog peska koji puni naše patike. Dobar mi je taj info što si rekao. Šta si rekao? Koliko si rekao posto Sahare? Pa između 10 i 20% Sahare izgleda ovako. Ovaj lep pesak, predivan kao iz filmova. Ostatak je stvarno ono... Ostatak je kamenit, ima dosta žbunastog rastinja. Tako da ljudi često imaju pogrešno mišljenje o ovo kako Sahara zapravo izgleda. Kad pogledaš na mapi, stvarno je velika teritorija, najveća pustinja na svetu. Sahara jeste najveća pustinja na svetu, ali... Fun fact, Antarktik. Po definiciji, pustinja je područje sa malo padavina i oskudicom vegetacije, tako da tehnički Antarktik jeste najveća pustinja na svetu. Stvarno ove Dine predobro izgleda. A ne, čekaj, otkrili smo još nekih stvari. Šta je ovo? Ali viš ovo, ja sam mislio da je mekano, a zapravo gledaj, tvrdo je. A, viš, trebamo da se slomi. Je li ovo Fata Morgana ili voda?
A, misliš da je tvrdi pesak? A ne, ovo su oni cementirali. U sred pustinje. Gledaj. Ovde postoje ture džipovima koji idu i do Kamiljeg vrata, delom ovim putem koji je zapravo asfaltirala ekipa iz Star Warsa. Gubili su mnogo vremena na transport, pa su cementirali pustinju. Budi, stoka. Inače, ovo je tunisko pivo. Oni proizvode mada Celtija, baš nije tuniški nešto. Se kaže tuniški? Tunišansko sa š. Kaže se tunišansko, kaže se tunišani, uprkos tome što većina ljudi priča pogrešno, mada postoji osnov. Tunis je bio pod Francuzima koji su ih zvali Tunizija, pa smo i mi, i Slovenci i dalje, i onda ima smisla da Z pređe u Ž. Što kaže Marko, druga planeta. Pogledamo. Nešto za što sam stvarno zahvalan je što sam ceo dan proveo u majici na kratke rukave u decembru. Wow. Ali sada već postaje hladnije jer pada noć, tako da idemo. Noć je vedra nad Tunisom. Izvadi pesak iz ovih. Pogledaj ovo. Druže. Nisam se mnogo trudio za pesak, kad smo stigli u hotel, ceo sam ušao u kadu sa sve patikama. Ćao Star Wars, ja sam rapper Traveler. Idemo ka nefti, uspred videli smo kamile. Ovaj deda gleda me u slow motionu. Nonšalantno sam ga prošao i došao. Kasno Marko na Kosovo stiže. Kasno Marko u neftu stiže. U neftu stiže. Ova panorama koja je trebala da bude prelepa, sad se ne vidi, pogotovo što snimam sa iPhone-om. Super, ajde ništa, znam ti posao, da samo treba da... Ne, pa van dometa smo.